samo beše kobalta. Nećemo za kobalta, sad radimo bez kobalta. Bez, a vodu dodajemo do? Do 10. A koliko je to vode? Ja sam uključila kameru. Sad ću ti izračunati. Izvini. Dobro. Jedan to je 6, 1 25. Tri zaraz 25. Čekaj. 1 25 si dodala peroksid. I 1 sulfonil. To je 2 25. I 5? 7 25. 2... 2 25. 2... 2 25. 265. Da, 275. 275.